se super tek dinastom igrao Crash Royale, kao što možete vidjeti, tu je naš Inferno Dragon. Ljudi, 50.000 coinca. 50.000 novčića za Inferno Dragona. Da? Imamo level 12 Inferno Dragona. Nisam očekivao da ću ikada dođem do ovog levela. Došao sam sa Minion Horn, neće, tačnije, da, do level 12. I... to je to. Samo mi još pali, još najmanje level kartice imaju Freeze. Freeze mi je jako blizu da se dobije, jer neka kartica koja mi treba, ne, nikad. Okej. Okay. Idemo da kupimo ovo. Na 3, 2, 1. 20 level i Feron Dragon je tu! Yes! 800 experience, dobro. Imamo regularni battle. Inače, jako sam mnogo spao sa trofejima u... kada se završila sezona. Okej. Okay. Ovo neće biti problem zato što imam uglavnom manje, male levele i zato sam potrošio sve eliksire, zato što 100% će baciti nekog tanka. I da, jeste, bacio i sad mi treba desperate, i sad sam... wow, dobro, dobro, sad treba mi se napuni, napuni, napuni. BAM! Okej, okay, sad sam u problemu. Možda nisam trebao da idem sa Frandringama. O, ne, internet mi baguje. Dobro, nije ušao u... Rage. O, ne, ne. Nemam eliksire, ljudi moji, nemam eliksire. Okej, okay, ako sad baci tanka, bacit ću Inferno Dragona. Joj, Executioner. Brate, vi mali level i ona... bacit ću Inferno Dragona da vidim kako je moćan. Come on, Inferno Dragona, nemoj me iznerviriš. Wow, zapravo je mnogo, mnogo dobar. S više health izdržao. I nemamo opet dovoljno eliksira. Ne. A daj. Ma, mislim da ću ovo da izgubim, pošto nisam bio nešto mnogo srećan, ali prvi put s Inferno Dragonom. Aj, daj, samo jedan hoću da pobedim. Okej, Baby Dragon da pomogne. Ne, trebao sam čuvan za eliksire za defensivu. I da! I naravno. Znaj mi se zapušio eliksir. Pošto, mislim da nije. Jo, još ima i ovog usranog elektrovizarda. Znao sam. O, zapravo, minioni su zapravo dobar damage napravili. Nećeš. Okej, okay, mislim da će balon... O, ne, bagujem igrica! Dobre, tamo se panicira. Hajde! Come on. Brzo. Kako je njega Mega Knight tako brzo izgubio health-e? No. Otišiš. Zabagovao mi je igricu. Dobar, nije me to ubilo. Ajde, nisam izgubio puno trofeja, dobro je. Ok, mogu s njim da se nosim. A da, imam level 12 Inferno Dragona. Jesi mi je sad potrošio svoje konjice. Nisam. Joj, strela do maksa. I naravno da naišao sam na neko koji je mnogo, mnogo jači od mene. Pa, naravno, kakvo sam ja sreće. Aj vidimo, level 13, aj čekam level 13, čekam da tuni level 13. Moram nešto da bacim. Možda sam dobru opciju uradio. Okej, okay, bazi se Mega Knight, to nisam trebao da uradim, da je nisam. Nemam drugu ovo defensivu, a imao sam druge minjeni. A imam koji jači, level 12 Inferno Dragon ili level 12 minjeni. I level 12, Inferno Dragon.
Joj, sad će da me ovaj sere s ovim spawnerem. Aj kako on ima ogroman range, dok ovaj moj jedan Inferno Dragon nema. Kako nije ima ta... I naravno sam nemam dovoljno eliksira. Aj dobro, nije bilo baš gori kao da mi ovaj malo bolji. I sad će da vam baci... Što je s ovim Executionerom? Sad ga svi koriste. I vidite o čemu vam pričam. Brate, sad moram da stvarno menjam kartice, jel više s ovim ne ustavu. E, ne, nećeš, imam Wizarda. Nikad uvek nerfuju kartice koje ja koristim, a nikad ne pojačaju, na primjer, ne kartice koje ja koristim, na primjer. Na primjer, to može da se uradi također. My damage će raditi balonu. I nisam uspio na vreme da ga zaustavim. Okej, Bibi Dragon. Opet neću uspjeti da dobijem, zato što ima ovaj glupi spawner i... ne, sad moram sa defanzivom. Zašto sam bacio Inferno Dragon? Zato što se kanteruje sa Electro Wizardom. Nije čak ni Electro Wizardom. Moram Mega Knight prosto. Ako bacite dva dita, imam Royal Ghosta. O, ne! O, ne! Ovo nije dobro. Ovo nije dobro. O ne. Gotovo je, ljudi, gotovo je. Prosto je finito. Beram Inferno Dragon za kraj, negdje što toga. Šta je s ovim? Upgrade-ova Inferno Dragona i ovako dobijem ja sve. Ovako ja dobijem. Opet Crash Royale, opet ćemo da radimo kao u prošloj epizodi. Level 10, da pogađam, imaćeš, da pogađam, sad kada je level 10 ćeš ju mnogo da pušam i neću imati dovoljno eksira da se, znate, odbranim. I sam dovoljno sretnik da je ova FK i nije FK i ima dobru defensivu. I zašto sam to frizao jer ću to posle baci nekog tanka sada. Dva put će balon da suši, dobro, s tim se srećim. Paničirao sam. O ne! Ajde, hitaj. O ne, i on ima Mega Knighta. Dobre, zapravo nije, ja sam se sjetio da ima... da li da... Vidim ovako, ne, bacit će mi Electro Wizarda. Neće. Okej, dobro, nije. Za Electro Wizarda. Gledaj se ovo je Electro Wizard. Znao sam! Ovu kartu si sam puno vidio. Ajme Inferno Dragonu, dobre! Iako je prvi put konačno neki video gdje imam šanse da pobedim. Okej, sad je najbitnije da imam puno eliksira sa defanzivu. Treba da pušam, a jedno da spazim sa eliksirima. Čuvam Mega Knighta, zato što mi je on glavna defanziva. Ovdje ću stavim da bi privlačilo dve kartice. Minjeni neće... Okej? Okej, dobro sam se... Ovo je zapravo bilo dobro što sam bacio Minjene, a ne Baby Dragona. Okej, sad me ovaj Mega Knight plaši. Znao sam da će patiti Electro Wizarda. Okej, nisam mogao da nikako da obranim ovaj Goblin Gang, ali ajde. Ovdje go, imamo ovdje, Mega Knight. Come on! To! Okej, sad smo u nevolji.
da bacimo ovde minjene. Dobre, uhvatio je range. Come on, come on, come on. To! Inferno Dragon za kraj. Dobio malo damage, ali nema veze. Ok, vratio sam se na šine malo. Malo još uvijek sam u minusu, ali nema veze. Level 9, super! Ali opet ne smijem da ga podcenim, zato što prošli put kad sam imao level 9 i... ima je mnogo dobre kartice. And wizard. Ovde, baby dragon. Napravili smo mu damage. Moram baciti Inferno... Mega Knight-a. Ako imam Inferno Tower... Ej, ako imam neki Tower, onda sam u problemu. I nije bacio Tower. Če mi ovaj moj Baby Dragon biti... O, ču mi Baby Dragon, pardon, Inferno Dragon biti mnogo, mnogo bolji. Freeze! Dobre. Sad će ovaj Inferno Dragon da lepo to iscepa, ajmo Dragone! Ajmo, Dragan, Dragone, ajmo Dragone! Dobre! Idemo bre Inferno Dragone, care moj! Dobre, okej. Imam dovoljno eliksira, imam sve kartice u rotaciji koje su spremne za defanzivu. Baby Dragon da se reši sa Fire Breerom, ne znam kako se zove ova kartica, zaboravio sam. Možda zato što pun ne koristim ove kartice i zaboravim na njih na kraju. Imamo. Balon. Ne veze. Freeze! Duše, King, glavni tower će malo da ošeti balona, ali nema veze, Tower je naš. Ok, sad imam, sad mogu da dobijem 3 crown ili da se branim. Sad imam dve opcije, da se branim ili sa 3 crown, ili da idem na 3 crown. Biram opciju da branim, o, ne, ne, nećeš. Hvala! Idemo ovde. Zapravo, ajmo, napad. Inferno Dragon će da cepne ovo Kiryu. Dobre, neće da cepne, ali je rešio. Ok, imamo Rivi Freeze ovde, zato što mi se može. Imamo još jedan Inferno Dragon, zato što mi se može. I pobjeda! Dva Inferno Dragona na kraju. Ajmo još neki imao da radim. Radit ću ovaj. Igrice, učitaj se. Dobro, hvala Bogu. Idemo, još nova liga i to je to. Ovo ću da doniram, zato što mi ne treba. Andrija, give away you got. Više mi se sviđa ovaj eliti od običnih. E, ovdje sam ja uzeo u zamenu za Electro Wizarda i Inferno Dragona. Dobro da sam dobio Electro Wizarda u chestu, jer sada sam dobio jako, jako mnogo dobru karticu. I ovdje imam Ice Wizarda. Ice Wizard je sada boostovan kartici, sada imam level 11 Ice Wizarda, mada... Baš me beri ga za Ice Wizarda, pošto nikad mi se nije sviđala ta kartica, mada sada... Malo menjam to mišljenje. Ovdje neću da plaćam zato što previše je skupo. Da vidimo, znači sve je tu isto. Kada se menja, da vidim da li ima... Da ima za minjene ili za Inferno Dragona. Ako ima Freeze, ono super, kupit ću, čak i ako ima gemove, kupit ću sve jedno. Jedan kartice koje ciljam da najviše, koje imam dovoljno para da se sada upgradeujem. Zapravo nije ni za jednu, ako se dobijem Freeze, da, mogu da uzmem Freeze. Okej. Još samo jedan meč i ulazim u Challenger 3. Ako sada... Ne, opet.
О-оу. Окей. Također da Inferno Dragon je uradio solidan damage, ali on nas je, brate, cepnuo jako, jako mnogo više. Yo! Yo, Inferno Dragon da pa... Ima Minera. Okej, okay, Miner će da nas... Aj, dobro, nije mnogo. A... Šta ja govorim, nije mnogo, pa vidi koliko mi je skinuo. Wizard mi je jedino oružje s kim mogu da se branim. Sveći put kada baci... Princa bacit ću Mega Knight na njega. Wow, pazi koliko nam je već skinuo. Pazi, bajo moj, koliko je već skinuo. Okay, imam Zajanta, tu možda bude i problem. Goblin Gang. Udarit će jednom, ako ne baci drugu defanzivu. Da, udario je. Znači, za sada, ovaj, balon je jedino što može da ošteti tower. Ama šta je sa ovim, zašto tako brzo plaća eliksire, da li ima mali eliksir? Zapravo može to razlog. Okej, okay, sad sam izgubio i ovaj meč, sad definitivno mogu da gubim, osim ako se ne desi čudo da on ima, da mu se desi da je zapušen eliksir ili da mu se krešovala igrica. Okej, okay, balon je jedino što može me spasiti. I naravno, svaka mi treba Mega Knight, to nije u rotaciji. Čekaj. Možda ako bacim ovo, da žrtvujem njega. I treba mi previše eliksira, tako da nemam vremena za to. On nije se dešao, nije dešavao. Brate, Royal Ghost treba 3 godine da ga uradi. Vidi koliko mu je već skinuo. Nemam freeze. Freeze! O, taman i za Wizarda. Samo mogu da se vratim na šine. Ako ne baci opet princa. Kako se lokovao na tower? O-o. Nemoj put! Jel me zezaš, šta je s ovim karticama, zašto nemaju range, pre ih je svašta privlačilo ove kartice, pa sada ih ne privlače. Ako je sada ovaj Epic, ču mene Epic Games, zaboravim se kako se zove ime, igre, Supercell sada postao tako daleko da sada je... Buffao ovaj kartice baš u pogrešan način, da je smanjio njihov range i da ih je nerfovao baš u ono najgori trenutak. I evo ga opet, level 12, magičan level 12. Moram nešto bacim, ne smijem da prouzrokujem zapušenje eliksira. Okej, Hunter je bacio, dobro, za sada to nije loši, sad ima eliksir pumpu, jao, mrzim kada ljudi imaju eliksir pumpu, zato što nemam ništa nemam bukvalno što može da reši tu eliksir pumpom, nemam bukvalno, okej, bar mi je rešio ovog Huntera, ako ništa drugo, ne, držim, moram zbog, malo da ubrza, ako baci skeleton armi, mogu da, neću. Daj da napadam. O, ne. Osim ako je lik koji ne zna za stvar zapuštenje eliksira, onda da, imam ogromnu prednost. Dobre. Da, mislim da imam zapuštenje eliksira. O-ou. Ovo sam možda bude problem. Dobro da imam, hvala Bogu što imam ovog Mega Knight u rotaciji. Okej, pa jedan sad! Ne! Brate, ne! Slučio sam na pogrešnu stranu, ne!
Mogao sam se spasim, mogao sam se tako jako lako spasim. Ne, ne. Evo, došli smo opet. Znači, tavan kad sam bio siguran sa elekcirima. Evo ga, sad se smanjio. Evo ga opet. Evo ga, odustao je. Zašto je kartice kada odustaju range? Eto. Sad da nije bacio Hunter na vreme, onda bi sigurno napravio jedan hit. Joj, ja me sereš opet ovi. Ako ih frizam... I ne, neće ništa to uradi, zato što... Moram da bacim ovdje Royal Ghosta. Ajde. Okej. Ne znam gdje da bacim Mega Knighta. Ovdje. Znači, privući će ove... ove. Ali mislim da neće privući Mega Knighta. Da neće. Opet! Jeste ozbiljni? Najgore od svega nemam Mega Knight u rotaciji. U sljedećem krugu ću da imam, mada... Bez veze, prosto... Da nisam možda bacio Mega Knight u pogrešan trenutak. Evo ga, da vidim koliko damage će da... Vidi koliko. Vidi, jedan musketar gotov, čak. Evo ga opet. Da ga nisam bacio, na primjer, gdje mi je rekorder, da ga nisam bacio ovdje, na ovu glupu stranu, onda bih mogao čak i da uspem. Ali ne, bio sam takav idiot. Okej. Čekaj, moram da vidim koliko mi treba. Okej, nema veze, level 10, joko, možda neki manji level, gledaj sad ono, sad da ne budem, ne pazim na eliksire. Ne, on je lik koji 100% pazi na eliksire, pošto je... Ne, zapravo nije, pošto je izbacio toliko kartica samo da mi kantira ovo jednog, jednostavnog... ...wizarda. Oh, hitovo je. Ne veze. I sad će da ovaj Inferno Dragon sredi princa. Nažalost, ovaj gotov. Ali da li će uspjeti da sredi tower? Aj, please. Neće uspjeti. Aj, smo dosta skinuli. Jesu mislio tamo da je odustao. U smislu da ću da ga hita, ali nema veze. Okej. Patit ću... Evo, sada. Ovdje je Mega Knight. Nije, možda to bila loša ideja, zato što ću 100% patiti sada princa u rotaciji. Nije. Ovo sam možda bude problem ako baci sad princa. Ili ne znaš što je splash. Opet isti situacija sa eliksirom. Ne, čekaj, možda minioni skinu dosta. Uuu, skinuli su mnogo. Mnogo. Zašto sam rekao mnogo, to nema nikakvog smisla. Mnogo su skinuli, uglavnom. Freeze. Nije freezeovao baby dragona. To nije preveliki problem. O, come on, kaj je htio da, trebao da pukne. Brzo, baby dragon. Idemo ovde. Okej, sad imamo previše kartica. Uspijem sad ovo frizam, da jesam, frizovao sam na vreme, ne znam čak ni ko je to bio. Ali ne veze, to sad nije bitno. Bitno je da smo rešili smo konačno. Jesam ušao u Challenger 3 ili... Znate, samo sam blizu. Pisao sam samo blizu. Da, jesam, blizu sam samo. Okej, bar imam reward. Thank you.
I ništa što mi treba kao i uvek. Gledaj sad ovo, 12. Čak i nije. Okej. Okej. Bacim ovo. Okej, već je da napravi damage. O, zašto sam bacio Inferno Dragona, to je bilo glupo. Ako sad baci nekog tanka, nije bacio. Super. Dobre, dobre, dobre. Bacimo ovdje Wizarda. Da počisti ove minjene. Okej. Low Blasted Mega Knight, super, ja ću samo na counterujem sa svojim Mega Knightom. Inferno Dragon neće biti problem. Moj je čak manji level, znači on je level 10 dok je moj level 12. Okej, sad sa princezom može bude mali problem, čak ali nije. I ujedno smo, znači dve ptice jednim udarcem. Dve move jednim udarcem se zapravo kaže. Zašto sam rekao ptice, valja move, oh my god, cut, just cut that. Okej. Moram da basim ovo zbog elixira. Dobijem prokletog i Mega Knight u rotaciji. E, da je sad dao elixir bilo bi mnogo, mnogo bolje. Nije hitovao, ali mini peka će to da uredi. Bar mi je rešio ovog. Ovog su se rešilo. Ovog se rešilo. Ovog. Ne. Ne kaže se više kartice. Kartice više nema imena. O, ne! Inferno Dragon neće biti problem. Mini. O ne. Ne sviđa mi se to. Freeze. Sepaj taj damage, druže moj! Ovo može sad da bude problem, ovo može sad da bude ogroman problem. I izgubio sam meč, ponovo! Imam pola sekundi. Pola sekundi da se redimujem. Četi! Elixir! O ne. Ne! Pogrešna strana. Možda nije. Možda će se... Jedno što možemo usmjeriti jeste internet. Vidite, kasnilo je sa karticama. Dobre! Idemo. Dobro, ignoriš i peku, come on. Ajmo, zadnje pobjede sa Inferno Dragonom. Dobre! Čak i Inferno Dragon bio jedini koji je napao Tauber, dok su svi ostali krenuli na jednog Magic Wizarda. I nova liga! Bam! Okej, speed up boost, super. Okej, 4 u clownu, daj će iko da radi. Skraćujem ako neko hoće da radi za kraj. Niko na kraju nije hteo da radi, ali nema veze. Znači, to je to. Level 12 Inferno Dragon. Meni se jako sviđa. Bolje kartica se postala. Ništa li hvala što pogledali ovaj klip. Nadam se uživio vidimo sa sljedećem klipu. Ćao.